On zna nešto. Jao, pravi mi se pametan, ne mogu da ga gledam očima. Odvrtan mi je. Počeo da bude. S njegovim stavovima, jao. Bez stavović. Kako da mi porastu nokti? Tebi su porasli. Kako tebi tako nokti mali? A? Jel ti sliječeš to? Tako? Pa iskreno i ne. Nego neće da mi porastu. Kao da mi se gule, kako ljušte, kako se kaže to. Znaš, ono porastu pa pukne. Kako samo sebe pukne? Kako su mali. Tako će ti porast. I onda mi se treba ovaj gel da mi malo porastu pa da mi napravi oblik za French. Znaš, ili za neki gel, vidjet ću. Pa French je najbolji. Jeste. Jeste, lepo. Ja čekam napolje da odim na nokte kad želim. Ovako, dok dođeš do nokti ovdje. Da, jebote. Moja dogradnja mi već izrasla. Dve nedelje. Treća počela. A mislila sam da neću s njom moći ništa. Ali toliko je dobar lepak da je to strašno. Ajde što nema pisma. Kasnije vas da bude. Vas da u pola jedan. E, drugarica moja. Kao znaš ovo može da traje još mjesec dana? Te generiku jedan odvratni. Namerno meni znaš. Namerno to. Namerno sa ovom uličarkom. Ja stavim na 2 sata. On kao juče tebi priča. Znaš, ne može nikako biti isto. Šta ti imaš s tim, to je njen stav. Njeno mišljenje. Vidi bre. Ko si ti čoveč? Vidi bre. Dojadio si Bogu i narodu. Uplašio se Janjuša da ga ne prebije na polju. Pa sad znaš. Pa htio da ga bije. On će ga prebiti. Možeš začuvati. Pa se sjećaš da je bilo nasrtaje. Ovoj foliranti, majko moj. Kakvi su to foliranti. Ovo je strašno. To su takvi foliranti da je to strašno. Ja ne vidjela više foliranata nego u realitiju. Bukvalno. Jel vrućina baš? Ovo je sad do prezasićenije. I moram da postavim